je tamo ona ploča bijela? Da li zna netko šta je to? Vrabac! To je neki zid. To je znak od Hrvatske. Znak od Hrvatske? Možda je to prozor. Prozor sada je zatvoren. Zašto su rupe na zidinama? Zato je da ne može ući jer su premale rupe, da se može gledati. Ali što ima na vrhu zidina? Špicove. Špicove. Dobro, dalje. Na što vas... Broda, da ovako neki na špicu.
znaš to? To su prepreke. Ovo je tu ti pauka, ovo je uhar, a tu je na kraju blago.